Dobar dan. Poštovani moji, prvenstveno poštovani dragi moje komšije, sugrađani, meštani Grmovca, naselja nadomak Beograda, da kažemo da se naše naselje nalazi na 22 km tačno vozeći autoputem od crkve do Gazele, mosta na rec, a ja to mogu da nazovem da je to centar Beograda. Vama se prvenstveno obraćam. Ima više razloga. Nadam se da ću uspeti na neki način da malo sugerišem, a malo da predložim, a možda malo i da se žalim i da tugujem za ovim što vidimo i šta gledamo. Ja sam 100% siguran i ubeđen sam da na ovakvoj lokaciji na kojoj se nalazi ovo naše naselje Grmovac, da je to urbanistički najkonfornije i najlepše rešenje naselja. Naravno, urbanistički kažem, što ne znači da je tako prema urbanističkom nekom idejnom rešenju i odrađeno, čak što mislim da ništa nije odrađeno ni u startu kako treba, što se tiče infrastrukture i građenja privatnih objekata, jer postoje prioriteti. Međutim, ne možemo mi prioritete postaviti zato što je to stanje bilo nametnuto, placevi su rasprodati ljudima, mnogo kasno je krenula infrastruktura da se rešava, počeš prvenstveno od te električne energije, jer su ljudi 10 godina živeli u ovom naselju, pomalo gradili kuće, svoje neke stambene jedinice, bez da su imali struju i bez da su imali putnu infrastrukturu unutar naselja. To su bile njive, livade i tako dalje. Danas smo svedoci toga da je tu izgrađeno negde preko 600 objekata, od čega je najviše neki individualni stambeni jedinica ili kuća, a možemo reći da tu ima i nekoliko proizvodnih hala, da kažem nekoliko, zato što to je mali broj, ali šta je karakteristično, da je naselje dobilo obrise putne infrastrukture i dobilo je kompletno rešenu elektroinstalaciju, elektromrežu. Evo, u zadnje vreme se privodi kraju i instalacija vodovoda. O internetu i drugim stvarima neću pričati, to se podrazumeva, to ide paralelno sa strujem i ostalim, ali eto i plinska instalacija je razvedena u grubo, sad se polako radi to. Što to govori? To govori da jednostavno ovo naselje ima ozbiljnu perspektivu. Kad je u pitanju tehnika, kuće, zgrade, sve će da ima u budućnosti perspektivu, sve će jednog dana da se završi. Međutim, najosnovniji i najkrupniji problem jeste čovek. Ne radi se na čoveku. Ne radi se na individualcima. Ne radi se na porodici. Svako želi da živi najbolje svoj život i da ima najbolje uslove. Pogotovo da ima najbolje uslove tamo gde živi. Jer vi kad odete negde na vikend ili recimo odete u posetu kod nekih prijatelja ili odete negde u neko turističko mesto, vi uživate. Zato što je tamo lepo, tamo je neko uložio novac, napravio ambijent da vi uživate. I onda se setite kako bi to moglo kod vas sve to tako da bude, ali nešto fali. E to što fali, ja ću vam sad otvoreno reći, falimo mi. Nas nema u našem naselju. Mi ne postojimo. Mi uopšte ne postojimo u našem naselju. U našem naselju se očekuje predsednik države, predsednik opštine, ministar, neke mašine, neki bager, sve neki drugi treba da postoje tu, a ne mi. Mi ne postojimo, mi nas nema. Znaš, mi samo imamo kuće, mi smo tu napravili i eto doće malo prespavamo i znaš, idemo mi negde za poslom tamo nekim i tako dalje.
greška. Apsolutno pogrešno razmišljanje. Moramo mi da postojimo. Znači, zaboravimo sad naše kuće, zaboravimo naše ulice, zaboravimo naše infrastrukturne vrednosti koje sad trenutno imamo. Između ostalog, imamo crkvu. Crkva je uglavnom prazna. Vernika, vrlo slabo. Svi smo mi nekako naklonjeni. Evo ja prvi. Jako slabo, skoro nikako ne idem u crkvu. Zato što mi sve nešto preče materijalno, nego to duhovno. A u stvari i od toga treba poći. Znači, ne okupljamo se, ne družimo se. Svaki sveštenik će nam reći pravu stvar. Ne postoji sveštenik u Srpskoj pravoslavnoj crkvi koji će vam reći nešto krivo. Uvijek će vam reći ispravnu stvar. Bilo koji sveštenik. Ja imam situaciju takvu da nedeljom obično idem negde van, tako da odem nekad na službu i u moje mesto, i u moj kraj, i po nekim crkvama tu okolo i tako dalje. Čisto je da zapalim sveću i da malo prisustvujem liturgiji, ali ne radimo mi na sebi. Mi moramo da se ujedinimo kao ljudi između sebe, da se upoznajemo, da se poštujemo, da se uvažavamo, jer svako od nas koji je došao ovdje živi, on to radi radi svog životnog zadovoljstva. Da bi čovjek imao svoje životno zadovoljstvo, mora biti ispunjen svim i komšijskim problemima. Moramo zajednički problemi zajedno da rešavamo. I treba se uzajedno poštujemo i da se volimo. Međutim, valjda se ova situacija u svetu, u okruženju, uopšte u tom kapitalu koji nas vrti, koji nas vodi, utiče mnogo da se ljudi ne poštuju, da ljudi ne daju nikome za pravo ništa. Svi su najpametniji, svi u sebi, u kući svojoj donose politiku. Kakva bi to trebala bude država, ko treba bude predsjednik, ko treba bude sekretar, ko treba bude kormilar. A ljudi zaboravljaju da kad sednu u autobus ili u avion, da ne mogu onda se dogovaraju u autobus i avion ko će voziti čovječ. Pa znaš ko vozi. Pusti čovjeka neka vozi. Ali, šta ti treba da radiš? Ti treba platiš kartu, da se voziš i da slušaš šta ti kaže stjuardesa. I da pratiš. E, tako ćeš doći na tačku B iz tvoje tačke A iz koje si pošao. E, kako to sad mi da uradimo? Ja ću sad u ovom kratkom videu samo naglasiti da slijedi dalje. A šta slijedi dalje? Slijedi dalje da razmišljamo pre nego što uskoro krećem sa objavama jako bitne dokumentacije koja treba se čita i da se analizira, a to je kako organizovati jednu zajednicu u kojoj će svi biti isti. A ne samo što će svi biti isti, nego što će svi misliti o svima. I svako će imati mogućnost da sazna šta se dešava i šta treba da se dešava. I svako će imati mogućnost da utiče na neki način, verovatno posredan, ali neki možda i neposredan način. Samo što ti načini moraju da budu korektni. I realno, znači, mi ne možemo da trčimo ispred rude, ispred vremena. Sve mora da ide u svoje vrijeme. Ali, ne treba kasniti, što je ključna stvar koju mi radimo. Mi kaskamo. Zašto? Zato što nemamo slogu. Zato što smo nesrećni. Bavimo se trivialnim stvarima, a pored nas prolaze ključne stvari, jako bitne stvari. O drugim dešavanjima, o akcijama koje će izaći kao moja idejna rješenja, ću pričati u sljedećem videu. Za sada toliko. Hvala vam na pažnji. Vidimo se, čujemo uskoro.